trebalo je prvo pronaći sreću u sebi, pa onda u drugima, Paula otkrila zašto je promenila toliko partnera u kući i progovorila o samopoštovanju u toku je emisije Narod pita. Koga bi volela da vidiš u Zadruzi 5? Pitala je Ivana Moniku. Svejedno mi je, nikada nisam gledala niti ću. Čak i Paula kad je ostala ja nisam gledala, nemam vremena za to, odgovorila je Horvatova. Ostala si 8 meseci, šta misliš da te je koštalo to da ne ostaneš do superfinala, nastavila je voditeljka. Sve sam radila da ne budem interesantna, kome je zanimljivo da ležim, spavam, jedino sam se družila sa Paulom. Nisam se trudila ništa, rekla je Monika. Ivana je pozdravila narednog gledaoca. Dobroveče, Nena iz Veternika. Tok emisije je bio do sada katastrofalan. Šta ti je večeras, ko te je rastužio? Pitala je gledateljka. Dosadno mi je, umorna sam, boli me glava, nisam tužna, meni je top, ne da mi se brate mili, sedim na silu ovde, rekla je Hublinova. Ovo je sastavni deo Zadruge. Imaš najlepšu kosu na svetu. Ne znam što si to uradila, nasmejala se Nena. Ivana, želim da te pozdravim i da ti kažem da si ti držala ovu emisiju, jer je ovo mučno bilo gledati, dodala je gospođa. Paula, kakvi tu tvoji planovi za budućnost? Kakvi su odnosi u tvojoj porodici? Pitala je Ivana. Sve je super, zamerali su svašta nešto, ali sve sam rešila i sada je sve okej. Sada ostaje da smirim svoju ludost i da se pokažem u boljem svetlu, navela je Hublinova. Menjala si partnere, da li si tražila ljubav ili si želela da budeš zavodnica? Pitala je Šopićka. Očigledno sam imala neki problem u glavi, nisam ušla stabilno u reality. Iskreno zadovoljna sam sama sa sobom od kad sam izašla i više sam zavolela samu sebe, sada nemam potrebu da se neko zaljubi u mene. Trebala sam pronaći prvo sreću u sebi pa onda u drugima. Mislim da ću naći sreću, sljedeći izbor će biti normalan ostvaren neko ko će me pratiti, a ne neko ko me ne poštuje. Nisam ni ja samu sebe tamo poštovala, pa što bi neko drugi, izjavila je Paula. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.